Evo, mi smo, ja kažem, junački krenuli prošle godine u sredivanju onog prvog dela, junački zato što nismo ni mi sami znali da li ćemo skupiti dovoljno sredstava, kako će ti radovi da teku. Na kraju je sve ispalo, videli ste, super. Taj potez smo završili, a onda obećali da ćemo u ovoj godini nastaviti dalje i evo to obećanje polako ispunjavamo. Krenuli smo ozbiljno sa radovima vrlo rano, namera nam je da do negde kraja maja ovaj prostor zaživi i bude lep kao i onaj prvi. Najveći deo radova na podzemnim instalacijama je završen, dakle negde preko 1000 metara dužnih je elektroinstalacija, nešto manje kanalizaciona, vodovodna i hidranska mreža, tako da i tu bilo dosta radova. Kad smo to završili, eto, krećemo ove nadzemne radove, krenuli smo ovo popločavanje, čekamo neko malo bolje vreme da krenemo sa sređivanjem ove podloge i da krenemo sadnju trave, da, eto, nekad do kraja aprila možda već ova trava, ove površine dobiju izgled kao što i u onom prvom delu i da na taj način ovaj prostor definišemo, već da se vide, da se naziru one konture kako će to izgledati, a ono što će se raditi najduže, to je sigurno ovo popločavanje, dakle imamo preko 1000 metara kvadratnih koje trebamo popločati sa ovim kamenom peščarem, sa ovim pločam od peščara i sa kockom. Ti radovi idu svojim tempom, ali poprilično sporo, dakle mi imamo dve grupe radnika, ali svakako ide i trudit ćemo se, kažem, da do negde tamo juna meseca završimo sve, da bismo oslobodili naše radnike za dalje radove koje mi po programu trebamo raditi u ostalim parkovima. Investicija će biti 10 miliona, dakle prošle godine smo potrošili 10 miliona, ove godine smo izdvojili takođe i ja se nadam da ćemo naredne godine dovršiti ono što je ostalo, dakle treba se kod one česme taj potez da takođe poploči, da se tamo urade još neke staze i da, eto, ako se i kula uradi, da ovaj prostor zablista u onom sjaju kako ga bar mi vidimo i želimo, a verujem i veliki broj građana Pirota.